Ovde. Ono što je najvažnije danas, to je da smo osvojili najpre bodove, a drugo da smo još jednom po ko zna koji put videli u prvom poluvremenu da nedostaje koncentracija u završnici, da su nam problem golovi. Imali smo 300% prilike, sve je moglo da bude rešeno u prvom poluvremenu, u nastavku je već bilo onako povuci potegni. Pa jeste, imali smo i preko puta sebe protivnik koji zaista zaslužuje ove sve čestitke, dobar jedan tim, nije slučajno u vrhu, izjednačena utakmica u principu u polju, ali generalno sa našim velikim brojem šansi, znači mogli smo da rešimo stvarno mnogo ranije, da povedemo i 3-4 razlike i da stvarno bude sve mirno, ovako uvek sebe dovodimo neke probleme i neku tenziju, da strepimo. Realno protivnik je imao neke svoje šanse, polušanse, neke situacije gde je mogo da nas ugrozi. Samo ona prečka, sve ostalo su bili pokušaj. Pa jeste, ali kažem, ne trebamo sebe... Ali su pretili na sredini terena. Jeste, dobar tim, znaju da igraju dosta iskusnih igrača. Znaju da igraju, da. I kamo sad će da je više ovakvih utakmica da se izmerimo. Nama treba malo više te neke mirnoće, malo veći neki roster da možemo da reagujemo u određenim situacijama. Ali dobro, ovi momci stvarno zaslužuju sve čestitke posle ovih 6 kola i za rad i za odnos. I kažem, za sad to ide u dobrom pravcu, nadam se ćemo ovako i da nastavimo. 6-6, čestitam. Hvala.